je negde. Društvo, to mora da je Mogli. Pazite se. Znate, drugari, Mogli devojčica živi u šumu. Kad bi samo Mogli uhvatiti. Uhvatit ćemo, mi uvek pobedimo. Čini mi se da ovaj put ipak nećemo pobediti. Okej, krenimo, poneo sam grickalice. Moramo zatvoriti vrata. Hajde, uđite u auto. Drugari, da li vi uopšte shvatate koliko je ovo ozbiljno? Aha. Znači, drugari, slušajte me. Moramo veoma ozbiljno da shvatimo ovaj slučaj. Stvarno? Da, naravno, veoma ozbiljno. Moramo uhvatiti Mogli devojčicu i odneti je u muzej. Sigurno ćemo dobiti milione za nju. Wow. Neće biti vau ako ne krenemo odmah. Odlično, jeste li poneli zamku? Da. Odlično, stavite u auto. Dima, jesi li poneo voće, povrće i vodu? Naravno, evo. Pa šta čekaš, stavi u auto. Ura, idemo u lov na Mogli devojku. Mogu da zamislim kako ćemo živjeti kao milioneri. Ovo je jako loša ideja. Nije mi ovo trebalo. Trčanje po šumi i ganjanje neke Mogli devojčice. Jesmo li poneli sve što nam treba? Hajdemo. Idemo. Ulazite u auto. Drugari, tu smo. Hajde da postavimo zamku. Požurite pre nego se smrači. Hajde, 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 brzo. Gde? Brzo, brzo, ovde. Pa tu, ovde. Okej, drugari, pomozite mi da zakačim ovu zamku. Još jedna stvar, imamo orijentir. Crvene bobice. Idemo. Vas dve, tražite te crvene bobice. Dijana, daj mi da ja zakačim. Da, da, daj. Jedan, dva, tri. Hajde, hajde, brže! Okej. Okay. Nastja, jesi čula? Tiho, da. Sad čujem i ja. Crvene bobice! Da, evo ih. Društvo, našli smo ih. Stavi tu. Hajde, hajde tu. Društvo! Jesi li poludela? Što to radiš? Postaćeš Mogli! Stvarno? Eto, sve sam spremila, ja gotovo. Pitam se kako li smo zamišljale da se Mogli devojčica upetlja ovde. Zar ne vidiš? Vidi, uplašit ćemo je odavde. Onda će ona pasti u mrežu i to je to. Ha! Ulovljena! Milioni u našim džepovima. Da, samo naše. Cico, Nastija, jeste li naša crvene bobice? Jesmo, da, evo ih. Tamo. Odlično. Dobro, drugari, tiše, već mogu da osetim njen pogled na nama. Hajde, krenimo. Dijana. Šta? Nisam poneo ništa od voća, a već sam gladan. Bože, Dima, nije ni vreme ni mesto. Okej, uzmi griz, ali moramo biti vrlo pažljivi, ne smemo izgubiti tu Mogli devojčicu. Dima, molim te, požuri, uskoro će pasti mrak i nećemo uhvatiti Mogli devojku. Hajde, brže to razmotavaj. Može meni naranđa i banane? Nastija, da to nije malo previše. Društvo, kao da niste jeli čitavu godinu. Okej, moramo dobiti te milione, pa kad ih dobijete, moći ćete kupovati sebi šta god. Ali sada nam je jedini zadatak da uhvatimo Mogli devojku. Tu je negde. Društvo, to mora da je Mogli. Pazite se. Zvuk dolazi iz tog smera. To je Mogli sigurno, idemo tamo. Sad ćemo je uhvatiti. Okej, gledajte. Moramo je jako uplašiti kako bi upala u našu zamku. Da, moramo da. Jako glasno da se deremo. Jedan, dva, tri. Jeste čuli? Eh.
Šta čekamo, brzo hvatajmo je. Da, sad ima da je uhvatimo. E pa mogli, čuvaj se. Ukrala nam banane. Ne, banane nam je ukrala. Hvatajte je. Devojke, požurite! Ne mogu tako brzo. Pobegla je! Da, videli smo baš i brzo. Da. Pa što je nisi sustigao, Dima? Naši milioni su upravo pobegli sa našim bananama. Da. Moram je pronaći. Drugari, nema šanse da ju uhvatimo. Jeste li videli koliko je brza? Ma, bukvalno je preletela. Kako je spretna. E pa, drugari, moramo ju uhvatiti. Rekla sam vam da je ovo loša ideja. Nećemo ju uhvatiti. Da, slažem se. Moramo se bolje pripremiti. Ne možemo ju uhvatiti golim rukama. Čak ni naša zamka nije uspela. Ajde, idemo kući. Da, krenimo kući. Nema veze, pripremit ćemo se bolje. Napravit ćemo mnogo zamki, uzeti mnogo mamaca i onda ćemo doći sutra i uhvatiti je. Da. Hajde, idemo. Devojke, za sve je ne, Dima kriv. Ne, nije Dima kriv. Jeste, kriv je. Znate ko je jedino bitan, devojke? Nije. A znate zašto? Dima nam uopšte nije pomogao. Sve smo same uradile. Šta? Devojke, šta pričate šta to? Vi ste sporo trčale. Ko je sporo trčao? Šta pričaš ti to? Nismo mi uopšte sporo trčale. Da, Dima uopšte sporo trčale. Stvarno, devojke, pa ja sam se mnogo trudio. Nego šta, naravno, Dima je za sve. Dima je kriv za sve. Za sve. Ma nemoj. Devojke, moramo se vratiti ovde i napraviti mnogo bolje. Da. Nije se ni popela na to drvo, niti videla zamku. Baš je lukava. Evo, mi ovo stavi negde. Hajde, uradi nešto više, pogledaj samo kako su spor. Eto, pogledaj. Sada bi već imali milione. Šteta. To je to. Nikada nećemo imati milione. Nije upalilo. Pa kako smo mogli dozvoliti da se ovo desi? Kako, ne razumem? Zašto nisi uhvatio? Pa ti si fudbaler. Fudbaler. Hajde da zatvorimo kapiju. Okej, to je to. Moramo se spremiti za sutra. Da. Sutra na veče idemo u lov. Ja ću napraviti zamke. Moramo je uhvatiti. Odlično. Moramo. I moramo smisliti nove ideje za zamke, tako da je ovaj put uhvatimo. Kako nam je mogla pobeći? Da. To je to, trebalo je da... Joj, sad još više želim... Ne smem zaspati. Razmišljat ću o njoj. Gde je nestala sa našim bananama? Dobro, koje druge zamke bismo mogli da koristimo? Ne znam, potrebne su nam neke druge zamke. Imam ideju, možda će joj se neko slatko piće svideti. Šta mislite da joj kupimo Coca-Colu i ostavimo tamo? I kad skoči da je uzme, bacit ćemo ovu mrežu preko nje. Treba nam neka nova poslastica, sigurno neće opet pasti na istu foru. I treba nam mnogo. Onda moramo kupiti mnogo stvari. Da. A šta mislite da je namavimo na fin način? A, odlična ideja. Kako misliš na fin način? Zar ne vidiš kakva je divljakuša? To neće upaliti nikako. Društvo, treba nam novi plan. I to jako dobar plan. Tako je, ne bojimo se mi neke mogli. Da, ne bojimo se. Uhvatit ćemo mi tu mogli. Ne bojimo se mi nikakve mogli. Da. Bože, pojavila se mi otkuda. Moramo da pobegnemo s mesta. Šta? Ma kako? Bežimo. Kako da bežimo? Ne, nema šanse, bežim ja. Moramo ju uhvatiti. Hej, kako da je dospela ovamo? Bežimo.
Molim vas, društvo, požurite sa lajkovima i zapratite moj kanal, a ja i moji drugari ćemo pokušati da uhvatimo tu mogli devojku. Zapratite me!